I pozdrav svima ljudi, moje ime je Nemanja, a vi gledate novi live stream na mom kanalu. Kao što vidite, dugo nije bilo klipova, ali evo sad malo da ja ubacim klip jedan, kao što vidite, ovo je live stream. Da, 14. po redu, ja mislim, ne znam sad, Ja mislim da jeste 14. Ali nemam pojma. Tako da pričamo malo s vama. Evo, jedan korisnik je trenutno tu. Pozdrav za Minigames. Veliki pozdrav za njega. Prvi je ušao. Veliki pozdrav. Da vidimo, već imam 4 lajka. Ha, koja logika. Evo, pozdrav za Jovana Jovanovića koji je sad ušao u live. Jedan korisnik gleda. Da, izvinjavam se što nije bilo dugo klipova sa moje strane. Ići će neki novi klip, ne znam sad koji. Evo, pozdrav za Minigamesa, za Jovana Jovanovića. Troje gleda, pozdrav za It's the Lord. Veliki pozdrav za tebe. I gleda, what? Šta? Eto, ja sam se dosađivao malo, pa eto, live streamujem. Volim da streamam. Nemanja, jel možeš da igraš LOL? Sad! Lud YouTuber, ne smeš u live, izvinjavam se, brate. Nemanja, možeš da igraš LOL sad? Pa ne mogu sad, Jovane. Evo ti, tu mi je LOL, ali ne mogu sad baš. Da vidimo kako mi bude, kako se zoveš u LOL-u, napiši. Jovane, napiši kako se zoveš u LOL-u. Da te dodam. Pozdrav za It's Lord, pozdrav za Lud YouTuberi. Eto, pozdravio sam vas sve. Ok, kako se zoveš u League of Legends? Posle, ako budeš teo posle. Ove live će se završiti brzo. Mislim, ne znam, čisto da vam kažem da se izvinim što nije dugo bilo klipova. Bro, sri, ali moram idem. Poz, hvala. Zovem se Smalll Dragon 99. E, sad ću te dodam u LOL. A ti me prihvati. Ovako, čekaj. Smalll Dragon. Kaže request, jer možeš ti i ja nešto snimamo, može. Da igramo malo, može. Znači, ja... Jesi me našao, našao sam ti i poslao sam ti zahtjev. What the fuck? E sad ćemo malo da vidimo, jedan korisnik gleda, to je Jovan. Nema nikog trenutno. Ne znam zašto sam... Pozdrav za Isidoru, veliki pozdrav za tebe. Mm-hmm.
Šta da snimamo ti i ja? Možemo c, ne znam kad, ne znam. Šta da snimamo? Pa ne znam kad da snimamo, možda večeras ili... Pozdrav za Rasko Vlongi, Vlog and Sport. Veliki pozdrav za tebe. Tako, pozdrav za Mihel Grabavac, pozdrav, pozdravio sam te. Prihvati me u Lolu, večeras, može večeras, kako god. Poslao sam ti request. Ja se zovem Joker Killer JT u League of Legends. Ako, evo, četvoro ljudi gleda, što je super. 7 lajkova već, what? Pozdrav za Aleksa, MLG. Malaga, pozdrav za tebe. Kako si, šta ima kod tebe? Čekaj da uđem u LOL, ok, čekam te. Ok, samo da uđem ovako. Samo ovako. Uđem u YouTube. Preko telefona. Da vidimo. Live chat. Evo, znači, pozdrav za Full Games. Veliki pozdrav za tebe. Kako si, šta ima kod tebe? Ti imaš... evo, petro ljudi gledaš, to je super. Veliki pozdrav za Full Games. Imaš 1600 subscribera, wow. Nešto, eto, malo se sprdaš, a dolađiš. Okej. Da idemo. Sama u live, please. Ko ne može, izvini, ali ne možeš u live, bit će kad... Hoćeš igrati Minecraft ili Roblox, možda me sretneš i bio sam rekao svojim 4 prijatelja da te pretvarate, da možeš ovo reći, poz Luku Lanina i Petra, kaž please i pozdravi. Važi, evo full, sad ću ti da moderatora, sad čekaj. Čekaj. Nemojte ništa da pišete, samo da zapišem kad budem snimao klip, da začekaju ovu svesku. Če da vidimo. Kako se zvaše ti tvoji drugari? Luku Lanina, L-U-K-A-L-A-N-I-N. Luka Lanin. Nemanje, može meni moderator, tebi može moderator, šta me pitaš? Pa to je glupo pitanje. Evo i tebi, Full Games, ali nemoj nikoga da kikuješ ili tako nešto. Lanina, Petar Holjavić. P-E-T-A-R-H-H-O-L-A-V-I-Ć. Važi, kada će tvoj tad imati... Šta bre? Hat imati. Hat imati. Gagita, please mi reci.
Šta bre? Mihajl. Zoveš se kako Mihajl? Mihael. Mihael. Mihael Grbavac. Grbavac. To je to. Kaže, Nemanja, počeo sam da vozim motor. Blago tebi. Ajde i ovo. Game Invite, Diamond, Bronze, Decline, ne mogu da igram. Jovo, jesam ti poslao ovo u LOL-u, ti uđi u LOL pa mi reci, pošto sad je tu, imam dosta friends online, pa ću da krenam party, ovako lepo, party. Invite. Lucky Kalašnikov, evo njega ćemo da... tako, samo malo, jesi, pa ajde prihvati, ali mi, ajoj, a kad ćeš moći da igraš LOL, kad ti se upgrade-a, da vidimo šta je ovo, kaže, declined, neću da igram, ali, Raskom. Pozdrav za Zoki Games, veliki pozdrav za tebe, vidio sam neki komentar u klipu, sad ću ti kažem kako se Mihajl prevedi na srpski, da. Kako ćeš gahata 1, 2, 3 skafat imati lali ponekad i kojolak? Šta bre? Lajkuj Zoki Games ovaj video zapis ako već nisi, ako jesi, hvala ti. Da, hvala vam svima za 400 subscribera. Stvarno ste nevjerovatni. 400 subscribera za nas. He. Potrudit ćemo se da dođemo do 500, ali ne znam. Kaže, Nemanja, subaj kanal World of Serbia. To je od mog brata. I reklamiraj ga. Pa da, ok, važi, važi. Reklamirat ću ga, a šta vi imate od moje reklame? Nemate ništa. Pozdrav za Niki Rumora. E, Džambo, znam te, rekao si nacrtam i nacrtao sam te, ali kako da ti pošaljem crtež adresu? Porsche, slikaj ga telefonom, slikaj ga telefonom, taj crtež i pošalji mi na Facebook. Svaka ti čast. Nemam ja smijem sub za sub, naravno smiješ. Da vidimo šta se to dešava u League of Legends. Evo da vidimo, ajde gledamo, live streamujem sad. Kako si upisan? Kako sam ti upisan na
FB-u. Ja mislim da ti mene možda i imaš na FB-u, ali... Ok. Oho. Još 21 minut pa mi se upgrade. Ako hoćeš sub na sub, neka napiše 13 na FB, da. Hoćeš igrati Lolo, imaš Gagita, ali kako Faf, Zuk, kak ne bi Fax. Ti mene zajebavaš. Ovaj lik mene zajebava. Za 20 min će Jovan igra s nama. Aj ti u live. Pa onda kad se završi ćemo igrati ja ti i Jovan. Ajde, uđi u JT i, ne, uđi, gdje da uđe, na FB i tamo ću ti pošaljem link od ovoga što pričam, a ti klikneš i pridružiš se mnu. Ajde. To napišem. Kaže, aj reci da me sub, fali mi 4 do 6. Ajde, udarite taj subscribe na Full Games kanal, Full Games, ako ti nije problem da, ako ti nije problem da nabaviš malo subscribera, da što pre dođemo do 500 subscribera, kad bi došli do 500 subscribera, stvarno ne znam šta bi radio, to je... Prosto ostvarenje vaših snova. To je stvarno ostvarenje snova. Kad neko da 500 subscribera, pa nije to baš... Kad tvoj hat napuniti. Evo. Nemanja, pročitaj moj komentar. Gdje to ti pročitam komentar? Nema ti komentara, gdje ti je komentar? Gdje si napisao komentar? Ne, čeče, sad ću preko telefona. Uđem ovdje. Gdje si napisao komentar? Evo, ulazim na Facebook. Na Facebook. Idemo. Ajde, brzo. Crafting Quest game. Nema je dobroče. Evo, svi me na moju Facebook stranicu. Kada će tvoje? Kada će, da ćeš prdnuti? Hahaha. Ja mogu moda i reklamu. Pozdrav za Steph Head. Veliki pozdrav za tebe. Be, svi ga subscribeajte, ne može niko moderatora, samo one koje poznajem i ovog Full Games, pošto je stvarno, ja mislim, dobar čovjek. L... Jaka je kovati ga? Eto. Ovako, da pišem malo drugarima, da ulaze u live. Uđi u live stream, tako. Tražio je Petar da
Dušan. Čekajte moment. Ulazi, napisao sam im da ulaze u live, sačekajte samo malo da vidim vaše. E, može poz, pozdrav za Stefan A. Pozdrav za svi subajte ludog youtubera, evo ti reklama, gdje si me reklamirao, majke ti. Ček, idem, šerovat live, please me. Čekajte, čekamo te, brate. E, ej, da, da li ja smijem u live? Ajde, moći ćete sad svi u live. Evo, sad ću svima da dam link od Hangouta, lepo. Pošto svi me smarate za taj Hangout. Vam je zato što smo došli do 400 subscribera. Samo da nastavite, šerujte i men subajte. Mogu mod, ne možete mod, sad ćete svi moći u live stream. Kao što idete na 3... Aha. Znači, ja mogu da pošaljem link ovim klikom, ali vi morate meni da obećate da ćete da kliknete ono zvonce pored dugmeta subscribe, da vam stignu. Pozdrav za, evo te Mihael, pozdrav za tebe. Nemanja, jel možemo ovako, ja nacrtam crtež i napravim nešto i ti me, i ti to snimiš. Što da ne, možeš. Tu, gdje je tu bre? Aha, aha, može, može. Može, može. Da, pozme, pozdrav za Stefana A. Znači, da svi kliknete ono zvonce, kad kliknete, napišite hashtag kliknuo i ja ću kliknem onda ovo veliko dugme enter, kao što idete, enter. Ajde, kliknite zvonce kao fan mail. Da, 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 može, može. Ajde. Svi kliknite zvonce i napišite hashtag kliknuo. Ko napiše hashtag kliknuo, ja ću da... Znači, ajde. Ajde. Pišite. Hashtag kliknuo. Još kad. Gledaj, stvarno čovjek napisao hashtag. Joj. Ali moći ćete svi kliknuo. Ja ću... Tri, četiri i da šerujete kanal, svi da šerujete kanal, šerujte i dodajte me na Facebooku Nemanja Ilić iz, piše Marakana ispod, ali nisam iz, tri, četiri, sad, evo vam link od Hangouta, pa vi svi lepo uđite. Nisam vidio nijedan komentar. Sad ću da dođem. Ajde vidimo ko to ulazi u live. Da vidimo ko će prvi. Zdrav. Pozdrav. Poz. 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 Jesse. Evo me. Šta ima? Ništa. Šta imam kod tebe? Ništa. Pozdrav za Stef... Strefhe. Strefhe.
Tako. Šta bre? What? What the fuck? ZZ. Šta je ovo? Z. A ti je... Jesi vidio nešto novo? Ja sam vidio, imaš 430 ovo. Je bot. Šerovo sam. Hvala. To je bilo... Prvi put da se ne radi o nikom. E. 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 Pa, gdje je žurka? Koliko si imao suba kad se ne radiš, majte? Ko? Ti. Ja ni ne znam koliko sam imao subscribera. Oko 300. Pa Imaš gdje si me šerovao, majke ti? na Skype. Isu. Mogu još ako hoćeš. I da ima šta pokazuje, te znakove pokazuje. Evo me. Još sam imao. Ej. Ej. Pa prišaj tvoj lagrat. Ko da Pa nas... nema šta da priča. Što? A, vidim. Dva gledalca. Jedan. Ej. E. Ludi. Ali će nas u live nego... Još 5 minuta. Još 5 minuta live. Šta? Ne. Ok. Zašto ovaj... Ne radi mi našto mikrofon. Zašto mi ne da da uđem? Šta ti ne da da uđeš? Evo ti. Samo klikni to. I ušao si. Kako su to znaci?
A još šta hoćeš? Hoću da ti to sve... A daj me pusti! Da to ostaviš i da ti sada ću raditi. A pusti me, sad ću krenut, daj zatvori samo vrata. Neću, daj panju rotole. Vidi mrva na, vidi koje su mrve na krivu. A dobro, daj me pusti. Ne, ste pusti, ajde brzo. A daj me pusti. Evo. Nemam pojma. Aha. Vi kušao live? Šta je ovo? Če, ja svađa se sa babom. Joj. Šta je ovaj lik rekao, nešto je napisao za tebe? Duvaj mo... Davaj moda odmah. Jer opet ne mogu. Ja opet ne mogu. Šta je ovo me Mihajlu? Mi, možeš, nego sam te ja ignorisao. I sad moraš sam da izađeš. Zašto je to bilo dosadno? Sad izađi ili ja da te izbacim. Pa ponovo, a ne mogu. Da, na 400 suba. Hvala. Ja jako sam... Smeš. Yes. Daj, please, još jednom. Pa uđi, ko ti brani? Evo ti. Aj, poz, moram ići. Ajde. Poz, moram ići kod Masi, ono live sobi. Good, good. Tako. Jumbo, jel ti treba banner? Jel ti treba banner? MC, ne treba mi banner, što će? Ej, mogu li ja banner? Pa stalo mi piše da ne mogu izaći. Ja ti preporučujem, ako si na kompjuteru, ugasiš ceo kompjuter, ako si na telefonu, restartuješ telefon. Profesionalno. Pa sta... Pa tako najbolje. Čime tamo? Užoj, spađa se sa babom, joj. Koji lik, pa mutirao sam te, evo sad ću ti izbacim, evo, ne moraš da izlaziš, evo ja sam ti izbacim. Aj vidimo se. 100 plus suba free. Hoćeš ja? Ja imam 100 suba. Može free, ne može. Ja, ovaj lik stvarno nije normalan, ovaj full games. Čak i za bukvalno 5 minuta nabavio 30 subscribera. Ko? Ovaj, Full Games. Daj. Kako se zove tvoj kanal? Kome? Tebi. Ludi YouTuberi. Ber... Ne, nije to to, čak. Ukucaj našto. Da lakše nađu. Okej. Okay. Ajde, da li možete da... Neću da upalim facecam. Tako, čekaj sad. Ovako lepo. Idi na kanal. Ja imam skoro 60. Jebika. Pa što ne ideš, što ne ideš ka gore? Što stojiš samo na 60? Ne baš ni 60. Joj. Intro si izbacio. Intro, no. Čekaj.
Kako sam tebi... Čekaj. Kako tebi zvon? Svima kliknem zvonce. To je to. Sad će mi šalje obaveštenja. Kad izbaciš... Pa tebi ne ide toliko loš. Samo da ti kopiramo. Pa tebi... Znaš da sam imao manje subscribera od tebe? Ti nekad. Pre mjesec dana, dva. Pa dobro, ja nekako brže napredujem. Ja sam za... kad ono beš? Sve ću ti kažu. Tačno ću ti sve da kažu. Što imam sliku. Sve ću ti kažem kad su... Dosta klipova. 40. A dobro, šta? Ja se trudim da izbacujem klipove kad god mogu. A ne. Pa kupiti je to. Da vidimo sad, sve ću ti kažem. Ovako, i sad nađem to. 23 subscribera sam ti imao ja u 27. novembra. Pa ti brzo napreduješ. Šta, ja sam ti za koliko? Novembar, decembar, januar, februar. Za 3 mjeseca dobio 400 subscribera. Pa čestitam, bravo za tebe. Sam da idem ovo. Samo da vidim sa što se radi, evo imaš 56 subscribera, subscribe-ajte ovog lud youtuber. Ajde, nema ga, ne mogu sad. Stvari, čekaj. Trafika te pu... Jer igraš ti neku igricu? Ja. Da. Da, igram dosta igricu. Ko je? Minecraft, Clash Royale, Clash of Clans. Jer igraš League of Legends? Igram na kom. Watch Dogs 2 i igrao sam na drugi kompjuter. Čekaj, bre, nisam te ništa čuo. Bagovo mi tvoj glas. Na drugi kompjuter sam igrao. Šta? League of Legends. Jer sad igraš? Ne. Čekaj, samo da je šta će ovaj. Ovako, samo da vidim. Koji ovaj level jebote? Ja, ne. On koji je level. 13-ica sa Jacksom igra. Ko to ne? Samo... tako. Ne znam da li da završavam ovaj live, pošto ovo je bio čisto zezanje live. Ono, malo pričao, bez veze i... Te više nema 55 subscribera. Ja, nemanje, mora da mi se... Jedan sat upgrade-a, joho! Joj, gledaj. Šta je to? Šta morat se upgrade-a? Man, League of Legends. Hehe. Jo. Ne mogu da prihvatim, sad moram da mi se, joj, stvarno. Jebote. Zašto mi... Ne da te da uđem. Ko ti ne da uđeš jebote? Ma pusti ga i tako se uskoro završava live. Pa jest. Da malo da ga šerujem na Facebook. Aki 18 kaže može sub.
Evo ja ko, ko kaže? A, ne znam na koji sub misliš, ti mene ili ja tebe? Ja ću tebe subom. Imaš 7 subscribera, svaka ti čast. Ovo prvi klip na mom kanalu. Posjeti ovaj kanal, ja snima na telefonu, šta je ovo, igramo Pixel Snow Smooth, kako god. Bacit ću ti subscribe, ali moraš da kupiš novi kompjuter. Ako već nemaš kompjuter, onda lakše ti je dosta da snimaš preko kompjuter. Pa je, ali, ali kad ne možeš ti da uspeš baš ono kad nemaš kompjuter, lakše ti je preko kompjutera. Ja imam kompjuter, ali... Evo, bacio sam ti. Subscribe na kanal. E, šta sad da snimamo kasnije? Šta snimamo? Hoćeš LOL, ali kasnije. Ja ne znam nikako to da snimim, majke mi ti kažem. Igraš kada LOL. Ću... Kako ja, može sub, suba sam ja tebe, a ti ajde suba i mene, pa, pa se javi. Pozdrav za Dejana B. Veliki pozdrav za tebe. Posjetio sam tvoj kanal. Bio sam za live, ovaj, iako ti ne... Ovaj Dejana B tek uš. Izgleda. Pa ja. Si šerao na, si šerao na Facebook? Nisam. Dodaj me ja za prijatelja ako nisi. Evo. Kako se ti zoveš? Lakše meni. Jusuf Vatić. Kako? Jusuf Vatić. Jus. Evo ja ću tebe, kako se ti zoveš? Nemanja Ilić. Ilić. I ja, gledaj ovo, koliko zahteva za prijatelja. Ja, evo ga Matija na, na, na ovome. Aj, u live, kod, mano. Ja sam ti poslao poruku, pa da li si to ti, ne znam. Čekaj. Ma sa malim detetom sam ja. E, pa onda to je to. E, pa, pa meni nije... Ima kao neku posebu. Nemam pojma. Joj. Čekaj, meni nisi mi poslao. Pa dobro, ne stigne to brzo. Ko je bilo dobro. I sada, kad sam ja jednom liku poslao na Messenger, kad je snimao live, tek posle live će ti stignut. Pa, okej. Okay. Koliko ti sad imaš godina? Žensko, znam da si žensko. Važi, važi. Hvala ti što si podelila live. Podelila live, jel? 35 online, i čoveč. Ne znam kome još mogu... Ne znam, ne znam. Jebote. Če da vidimo. Kome možemo ovdje da pošaljemo? Jebote, svi mi na Facebook online. Gdje ovo? Pa pošalji svima da, da praviš live. Pa ja, svi će dođu, ja. Aj, olive, kod mene. Tako. Znam koje znam, koje ne znam. Pa, Matija se neko neće, neko hoće. Ej, možda će ovaj odgovori. Kad jebo, jebem ti ljude. Sad, da, da, ko mi je to poslao? Ja, čekaj, nekako nešto.
Čekaj bre, što se dešava ovo? Ha. Čekaj bre, kako se zoveš? J. Ti je, čekaj, lakše meni da te dodam. Aha. Jusuf. S, u, f. Odvojeno Vatić. Kako? Jusuf Vatić. Vatić, aha, čekaj. V, a, t, i, c. Ovo kao neka slika maratonca. Nije nego Ronaldo. Pa ja. Ne znam šta ja znam da... Ko je sve u live-u? Niko je. Ajde ljudi. Ovo mora si ti. Dodaj prijatelja. Eto. Niko. E da vidimo. Eto. FB. Pa normalno. Da ti šerujem moj link od Facebooka. Ovako. Kopiraj adresu veze. Like za nov pictures. Moj drug gleda 1000 suba. Kako se zove kanal? Aksonik. Jeli? Kako se zove kanal? Aksonik. Gdje je Sonic? Pa tako mu se kanal zove. A, ba znam ga bre. Nemanja Ilić sam na Facebooku, svi me zapratite, ili pišite kako se vi zovete, ti Dejana, kako se zoveš? Ajde, napiši ovaj, kako se zoveš, vjerovatno se zoveš Dejana, a sad kako se prezivaš? E, J, A. A odakle si ti? A. Aha. Mi ne pitaš? Aha. Da, Ranđelovac. Daleko si ti od mene. A odak si ti? Iz Pazara. Iš, sine. Iz Novog Pazara. Aha. Ajde, ovdje ćemo. Ovdje ćemo završiti ovaj. To je bilo... jednog lika Baki se zove... Važi. A ja stvarno moram da gasim. Da, samo tri korisnika. Važi, a moram, šta ću. To je bilo to za ovaj live, a za sljedećeg pozdrav.